И posljedno ljudi, s vama tu Šure, danas je novi klip, klip 4 kao klip, odnosno bacite like i subscribe, dođemo brzo 1000 subscribera. Danas snimamo novi klip, znači snimamo reakciju, novu pjesmu, gde singerica Zera, znači preda, sad ćemo da imamo o čemu se ovdje radi, znači pjesma se zove Ćuti, sad ćemo slušamo to, inače kada slušam novu pjesmu gde singerice, stvarno, da sjećate se nekad moju reakciju gde singericu, no, uopšte nisam očekio da će on tako brzo se probije kroz ovu muziku, taj svijet muzike. On je za neki, ja znam da on, koliko je pjač, možda neki godinu dana se je probio, ubio, napravio show, niko kao on je, bo čak sad je volio njegove neke pjesme, ja slušao, stvarno, Tuđkavac, Libockura i tako nešto, stvarno, sad ćemo to da poslušamo, imao šta je uradio sa Zerom, nisam, jeste, on nije nikad imao duet sa nekom ženskom pjačicom, sad ćemo baš imao šta je uradio, hoćemo da zvuči dobro, ajde gledamo. Okej, okay, idemo, znači jako na gaz, ajmo. Realno, već na početku se nalažimo, zvuči dobro, uoči ovaj glas Zere, ja nisam dosta slušao Zerin ovakav glas. Nešto mi drugačiji autotune, stvarno mi sviđa njen glas, ovo je ubijanje, ajmo još, čekaj, me najviše interesuje kad dođe Neo de Singerice, znači de Singer nije cava bar, idemo. Kako ga je brat, ođe zašio, čekajte da... Čekaj, ne mogu ovako, ne ide, realno, ne mogu. Ne možemo ovako snijeva, ljudi, ne možemo, ja nisam sad u gasu, znači, da Zinger je rekao, nikad nećeš biti gas, znači, da bi bio u gasu, moram, ali može Šegu, gdje mi je Šega? Eto, sad možemo, pravimo reakciju, idemo, ajmo sada, lagano, okej, sad ćemo reakciju pravimo, to je to, bajo, ajmo sada. Sada možemo već da se igramo, dođi u amo de Singeru, ajmo, idemo sad jako. Realno pjesmu ubija, dobra je, stvarno ubija ga, sad je gas potrefio. To je to, de Singeru, to je to, kralj, bre, idemo, jako, samo. To, Zero, daj stihelku, ja Jonsericu imam, daj vam, gdje? Kako me pogodi, Đorčko, mogu se ja to? Halo, makni tu Šegu, bre, makni tu Šegu. Jer da ja slušate da Singericu samo možete da radite sa Šegom najbolje. Znači, nemaš ti, ne možeš ti raditi sa Šegom, bre, dok ne slušaš de Singericu. Slušaš de Singera i ona te pogodi gas i možda Šegaš drva svaki dan. Znači, pogodio me gas. Šegamo drva svaki dan. Ubijam. Ovo je stvarno, a ne frezere ubija, kako sa mnom pričaš liče, kad ja nisam normalna, pam pam pam, predobro. Ja sam se posjetio,
Vidio sam da Singer izbacio znači na story fazon da je jedan dio ove pjesme na francuskom, to sam vidio jebote, sam ne znam koji dio, ali da ovaj prvi vam da vratimo. E, to je to, evo, to je to, francuski dio. Čovjek je krenuo francuski, evo, ubija ga. Nema, stvarno, ali se zezam, ova pjesma ubija, ovo je pre. Koliko ko kaže da ova pjesma je loša? Nije gas, nikad nećeš biti gas, nikad. Tako da, to je to, ljudi, što tiče ove reakcije, ako ste uživali, stavite like, subscribe, dođemo brže 1000 subscribera, mi se gledamo neki sljedeći novi video, tada, čus.